što bi ja novog brawlera u Brawl Starsu? Koji je u pitanju? Pa pogledajte video do kraja i saznaćete na kraju kojeg je brawlera Impe dobio tu Šona. E, Buraz, šta je ovo? E, Teba Kraba, ljudi, stigla. Teba Kraba, Spužba Bob je stigao, znači sve je tu, lajkuj to ovaj video ako vam se ovaj update sviđa. Definitivno je zanimljiv, meni se sviđa, ima dosta stvari, naprimjer ovaj The Krusty Krab. Evo ja sad klikćem potom. Ništa kliknuo, druže, sad jedva čekam da kliknem na sve. Al baguje, malo baguje, ali dobro, znači, to je standard. Na prvo, super deal, kaže tap to reveal, bam, opa, dobio sam 10 maraka. 10 dolara, majmune. Maraka, bolan. Dolari. Dobro, tu znači možemo, Impe. 9800 košta da ovo ključa. Buraz. Imamo hyper charge, a šta je? Vidjećeš na kraju šta te čeka. Gdje se startro? Odlično, odlično, idemo na mega deal, ljudi moji. Moj ma svega. 10 maraka još, opa, cupa, gledajte mi ovo. Vidio ovdje ovo izuzance. Idemo na sljedeći tap to reveal, još 10 maraka, dobro je, opu. Ima ovdje dobri stvari, što ne gledamo, molim ima, te ima dobri stvari, to i ja hranom, gledam. Sa hranom, šta je ovo, ne znam, nija. Pa imaš na kraju ovu kutiju sa hranom, da ja dobio neki kolačić. Aha, evo ovdje hyper charge, da vidimo ovdje free ljudi, dobro, moji šta stvar. Imamo, free stvar, znači kutija, da vidimo šta će doći ovaj ko onaj, kako se kaže, taj. Meni je onaj neki, ne znam, nija, kad odete u McDonald's da kupite. Pa ja, idemo bukvalno, mi da otvorimo 3-4 sad, šta će doći, aha. Oj, novog brawlera, šta je ovo? Šove, dobio sam bubble. Bubble? Ne znam, bro. Aktivno je 27 dana, kaže level 1, your basic attacks leaves a trail of bubbles on the ground that damage enemies who pass over hitting them. Hitting znači, an enemy gets you, aha, dobro. Ovi brawleri svi to koriste, ovo je nešto ko onaj update što kad je bio onaj, kako se zove? Ma onaj, Godzilla. Godzilla, ja, pa kad su brawleri imali nešto, aha, znači dobio sam ovo, bubble level 1, i ovi brawleri znači to mogu da koriste. Pa ja isto sam ja dobio. Sam kolačiće. Spuža Bob, sad ćemo odmah da krenemo, znači da igramo, ajmo pa igrat. Da vidimo o čemu se tu radi. Tako da, idemo, ready. E, čekaj, ja ću uzeti Clancy-a. Clancy-a, koga ću uzeti? Jer moj ovaj koristi to, razumiješ ovo što sam ja dobio. Aha, e pa... Lajkujte video. Da ja vidim koji koristi ovo, pa ću ga uzeti, znači koristi ovako neki brawler koji je dobar, Genie, Gale, Genie, da ti baci Genie. Willow, ha, kako je Willow? Nisam je puno koristio, pa hajde Willova ću da iskoristim i idemo ready odmah, ovo je trio showdown. I jel, pazi ovo, ti skontaj da je El Primo je Spužva Bob. El Primo Spužva Bob. Ko je Patrick, brate? Znači, jel Buzz Patrick? Ne znam, zaboravio sam, moram otkriti. Ja ciljam da je Buzz. Znam da je Mortis onaj... Ma Mortis je onaj Lignoslava. Dobro, u mape, gledaj što ostaje. Ovo je prvi put igram ja ovu mapu. Pa ja prvi put ću ono igram. Mislim uopšte na ovaj ablje. I jel možeš otvoriti ove kovčege? Nemam pun. Uđi vam, evo majmun. Oj, kako sam majmuna ubio, Buraz. Op, a dobro, ovo su botovi, na easy. To, bravo, majstore, odlično, fantastično. Mi ovi udali, ajde, uđenja. Op, to je to, ma brutalno. Šta je ovo, dobro? Impe? Ko je? Pa ovo je... naš, budalo. Kako naš? Pa naš, trio, ja ti kažem. A trio? to. Ma mi smo ovo pobjedli. Odlično, ma lagan. Šta je ovo, pas. Ništa ovaj ne može. Gdje su ovi? Dobro, odlično. Evo i dobro. Prejaki smo, ali sviđa mi se update. Update je brutalan. Evo ga ovdje u bušu. Baš me zanima da li ćemo para da dobijamo od ovog. Pa vjerovatno da hoćemo, ja ciljam da hoćemo. Evo i ovam. Eto me. Aj. Eto, oni su završili svoje. Ma ja sam prejak. Ma odlično. Gledaj sad killova što sam imao. Ma da. Ajmo, 3, ti, 5, to je 0, bravo. Eto, svaka čast. Da vidi, 100 dolara. 100 dolara, vidi stvarno, first win bonus 100 dolara, opa, idemo, 2 dolara konju maraka, dolara, opa, majmune, eura, rupić. Eura. Danas smo ljudi moji raspoloženi, danas je prebrutalno, tako da idemo, 3, super red, 4, sad, bam, rare, skonto okay, sa MP taktiku, dobro. Znaš kako ćemo mi uzeti dosta para ovdje, kako, ajde ready opet. Što? Imaš malo trofeja, ja imam malo trofeja, mi kidamo, razumiješ? Aha, to, na to mislim. Ba ja međe, da ja uzmem ako što nekog drugog. Stani, čekaj da vidimo šta imamo, ovdje imamo jedan star dropić, ali mene zanima što nekako ja još da otvaram ovih ovama. Pa ne znam, sad ćemo vidjeti, Buraz. Ovo košta 980, jel ima kao da se kupi posebno da ja to otvorim ili dobijamo negdje drugo, ja ne znam, ali vidiš ovo skupo, sad 4000 da dajem, na primjer, maraka da bi ja dobio ovo.
Mal neki drugi način da se ovo dobije, možda u Brawl Passu, a? Pa eto, možda, možda ima, možda, možda što nema. Čekaj, da vidimo u shopu, jel ima slučajno. U shopu sad da vidim, možda... ja, dobro si. E, pa čekaj, u shopu imamo free 1000 maraka, što ne? Na moj džezu. O, gled ti ovo, gled ti ovo, free 1000 maraka je tu, tako da, odlično. I sad imamo 1160. Pa svaki dan mi dobijamo pare. Bro, gdje je ova 1000 što je free? Daily ja free ne vidim. Daily free paycheck imaš, odmah tu drugo. Ne imam ja, ne imam. Aha, imam. Čekaj, moja greška, ljubo. To je to, ljudi. Ali dobro, ovo je... Ali mi sad od ovog možemo da kupimo, znači, 900, ovo što košta 980, dobijemo player icon. Ali možda je bolje čuvat pa da dobijemo neke bolje. Ja, kod tam čuvat za nešto bolje, razumiješ? Za radit, razumiješ. Mada vidi ovo, možete kao posle super dealove ove uzmat, brat. Ja volio Keva Kraba uzit. Koji je ovaj Mr. Keva Kraba skin? Slušaj me, nema me... Tik, tik! Da sad živač one, ja hoću da brawlera kupim. Ajde kupuj majmune, pa dobij. Mo, ljudi, evo ga, znači svičamo na moa. Okej, još sada, znači moramo dati 65 gemova, ali nema veze, idemo, da li ste spremni, novi brawler je tu, 3, 4, sad, Shut. Opala, idemo. Jel tu, jel tu, jel tu? Idemo, tu je to, novi pa to, brawler, pa to, Rocky. Moji, yes, lajkujte ovaj video, tako braću je, moja, odlično, znači novi brawler moj je tu. Baš mi je kako dajmo, gotivno samo izgleda ovo sve ovdje, razumiješ, sad ovi balončići ovo ono udaraju, jel? Ovo ono, ajde ba redi majmune, nemoj stani, mene stani, za zapomni novog brawlera da odmah igramo. E, kakav je, jes igro, jes probao tog brawlera, ja nisam. Prejak je, prejak, samo što ga moram upgradeovati, evo sad ga zaboravim. Ja, e, to je loše, to je, ali ne vezi, zato ide sad ovdje još 100 dolara. Još, misliš, možda dobijamo više šone. Možda, ako sad ti pa imaš win strike-ove, ja. Ja. Vidi ovo, poraz, a što, a to, a ovo je kolipac nis. Ja vidim me kolipac nis. Pa druže, ja mislim... Ali znaš kakva je ulta. Ozbiljno, šta radi? Jel se pretvaraš u nešto, jel? Ali dobro, teži mi je pogodit me kad sam mali, znaš. Ne, nego imam, ja sam onaj što ide ispod zemlje, znaš, mm-hmm. I mogu bukvalno ići... Ej, ali vidi, ovaj Clancy podsjeća na Keba Krab, tako da... Pa jes, ne znam što on nije Keba Krab, iskreno, ali... Keba krava. Treba mi damage. Treba i meni. Evo vi ćete tu sa killove napravi. Možda ćete pogin. E! Da ti pokažem ultu šone. Ajde. Aha, izvini. Neći. Pa ja mislio ima nas više burac. Kad prije bila? Ne znam. Da, nemoj ovo rad. Jesmo dobili? Šta? Nema druže dolara nić. A, pa koji je drugi način da mi dobijamo ovo? Osim svaki dan. Pišite ljudi, pišite kako šta, kako se ovdje ovo šta da dobije, jer ja stvarno ne znam. Ja sam mislio da ćemo u pobjedama da dobijemo, ali nema veze. Ništa, idemo želiti. Čekaj, ja ću promijeniti nekog. Ja ću ovog da upgradujem taman, tako da miš na redu si za upgrade, idemo. Ne spijem ovo. Max upgrade, odmah. Izgubit ćemo. Šta ćemo bila da zgubiti? Ma šut, ništa me ne pite. Pošto ima ovdje... Every day I'm shuffling, idemo šone. Neću imat dovoljno power pojena, meni se čini. Ajde boraz, ne bit. Ma ko neće imat, evo upgrade max već max šone upgrade. E sad, imamo gadgete, koji gadget da uzmem? A gdje biraš gadgete boraz? Mold digs up some... A ja, za ovo, izvin maj greš. Borrowed guts increasing his supercharge rate by 5 seconds. Primo sam vam se smuo, ima te ovo, dobro ovo neć. Move dash a short distance in his driller, destroying walls and knocking back rulers in the process. Ovo mi se više sviđa. To ti uzmem. Tako da ćemo ovo da uzmemo. Ok, gadget you two, idemo star power, kaže skipping stones, o čemu se radi, most basic attacks, bounce one more time, dobro. The range of the attack remains the same, znači bounce samo ovaj kad udarimo jednom, tako da tu možda nije loša, a da imamo drugi ovaj star power, most driller has increased travel speed, ja. Bolje mi izgleda ovo sa bounce, bolje, tako bolje. Da to ćemo da uzmemo, girove nećemo za sad, vidjet ćemo šta nam se svidi, lopta. A sad, sad ko sad, ljudi, mi što idemo da vidimo šta je ovaj drugi mod. Šta si tu uzeo od prima? Pa ja vam nešto. Aha. A ja nemaš, moramo da pobjeđujemo da bi imali spužva Bob ovaj. Pa ja, pa polako bro. Ja kao klub moramo da pobjeđujemo. Tako da ljudi moji, idemo sad, znači, sad sam upgradeovan. Joj, da li nije ovo baš možda ni dobra mapa za mene, čekaj, Pa nije, brate, close range mapa, vidi mene. Long range mapa. E, imam ultu. Hoću ja nahila danas, hoću. Dobro.
Hop, vidi ovo, vidi ovo. Oj, brat, laži još. Vidio šta sam uradio, druže. Ne. Prejaku stvar. Pobježem El Primo. Ne mogu ga stići. Pa ja zaboravio, ja mislim ono kao učone. Ovdje se skupljaju ove meduze. Ubio sam ovog. Nisi? Kako nisam, jel sam... Pa to, nisam to ja, to je ova. Aha, ja, ja, moja greška. Od vam. Trč men, mora prići malo. Op. Vi ovi budali. O, ubi mene budala. Halo. Znači, treba sam meduze sakup, što više. Ja, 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 što više. A jel ti mogu oduzeti on ti? Tako što te ubio, jel? Ne znam. Pa to, to te pita. Evo, uzma. Šta se dešava sa... Uj, burad, jesi ti normalna? Halo. Jesi ti normalna, majke, šta je to? Šta radimo? Od vam, ev kilova. Svidio ulupe, druže. Ne, ubi me se. Alo, pobjegu je. A, mogu sam ga i ubit, budala, pobjegu je. Pa se ti. Umro sam. A, dobro, ne gubimo. Dobro, ne gubimo, to je bitno, to je bitno. Idemo sad. Ali vidiš, i oni imaju ovo. Trebaju nam još tri. To. Ne, ne mogu, buraz, ja ovom ne mogu ništa, alo. Ne. Izgubit ćemo mi. Moram ove dvije uzeti. A ima ovo vrijeme, to je to, ajde. Ima vrijeme kad se sakupi. Nama treba još jedna. Još jedna, još jedna. Uuu, izgubi smo mi. Izgubi smo mi, to je to. Izgubi smo, jedna nam fali. Ej, dobar moj. Ja sam loš bio, prelos. Dok smo skontali kako se igra, vidi ovaj nula kill. Al ti sprejak, ti sprejak. Ne, već, slušaj, isti ćemo mod, sam ću ja uzeti drugog brawlera, može? Aj, može. Uzet ću, brate. Idemo, idemo, nisam dugo, nisam dugo igru. Šta mi ovdje? Nemoj majke, ti imaš. No, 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 ne smijem ovu. Imamo ove stare drope. Ajde da probam s Coltom. Realno long range mapa, ajde bolan startuj kad te... Nemoj Colta, brate, startuj. Nemoj. Ajde. Startuj, bolan. Idemo, ej, iskreno, zanimljiv mod, zanimljiv sa Coltom. Zanimljiv, ne, brz sam, razumiješ, sa Coltom. Imam velik range i mogu pucat. Krozdovi sa ovdje. Svi koriste ovog moa, brate. Pa jo, prejake, bol, nije normalno. Šta je, nekako multa se ono kostanuje, šta li? Vidješ ovo, vidiš ono što sam ubio, ja, ja. Dobro, morao sam i zaginuti. Ajde, zakupi se. To je to, zakupio sam. Sad ću ja imat ovu killova, vidit ćeš ti. Samo sam ti. Jer ovdje ne mogu offlat, razumiješ toliko. Op. Ma nema, ovi su. Gledaj ovi, ma gledaj ovo. Ma ovaj, ne znam, jel došao ili pošao? Ja sam trekao ja da je ovaj prejak. E, sad smo u problemu. Nismo, dobro, ja i ti sto. Šest! Uf, ovdje sam ispulo. Vidio kako ću sad da pobjegnem. Ne, vize, ja ću te spast. Ja sam ga ubio. Ništa se ne skiraj. Ništa se ne skiraj, imamo 15 ljudi, ja sve sakupio i svaka mi čast. Uuu, ja pravim killove, pa ti vidi. Ubio sam i ovog, to je to, nije uzeo. Ma ti džiba, ovi nula imaju. Nula, ej. Šta Colt rad, igram opet istu. Op, op. Ovaj mapa prejak. Oj, Colta, šta radim, vidi, ukradem killče. Šta radimo, druže, da li je moguće? E, to je to, to je to. Evo ovo. Dobro, ne, vezi, dilo sam neki damage. Ajde, hoćemo li sakupiti ovo? Ajde, sad ćemo, eto. Vidi, ja na kraju moram da sakupim. Bura, ja mislim da sam ja ovi svi 20 sakupio. Sad ćemo vidjeti. Ba, ja vidiš, gleda ovo. 5 kilova, druži. Preako, ljudi moje. Ajmo opet, hoćemo istu. Vidi, hoće i ovo. Ajde da vidimo. I dobili smo 100. 100 smo dobili. 100, ništa, exit ćemo exit, malo da se skontamo. Čekaj šta sad, imamo, ja imam ovdje ove kredite da klemam, star drop da otvorim, a super je. Znači, dobro. Imamo 1260 i to je to, znači mi na ovim modovima ne možemo više da sakupimo jer smo sakupili, ali zato na heistu možemo da sakupimo, vidiš. Da su na njemu pare, razumiješ? Ja, ima svega, što jest jest. Tako da ne znam da li da odigramo heist, da uzmemo još 100 ovih. Ajde da vidim kakva je mapa. De prebac, a pa to je ta mapa, ništa ja s njim igrat. Idemo onda, druže, da i ovdje uzmemo 100 maraka i onda da imamo... Dolara, majmune, dolar je bolji među da jedan je normalan ti, više par. Rećemo eura, ajde, da svi razumiju. Ajde, eura. Idemo sad. Znači, moj je brutalan brawler, baš mi se sviđa. Gledaj, odmah ću kill napravit. Možda i neću. Čekam. Op. Čekam ja njih ovdje. Polako, samo lagano. To je tu, ubio sam ovog. Bravo. Vidi, ja kad dobijem ultu, mi smo na konju. Dobro. To je to. Nije. Ubio sam ovog. Odlično. Oj, kako smo se izvukli. Ajde, jel ovaj naš odšao ružgor?
Tu je lik, ovako, čekaj ti njih tu, čekaj, to je za tebe idealno, ja imam ultu. Ja idem sad kroz sredu, nestajem. Aj, aj. Taman ste vi ispred. A mi imam ovog, odlično. Uuu, ja ovaj ulta. Ja imam ultu, mogu gore otići. Mogu, gotovi smo, brate, ne možeš. Gdje ovaj naš međed? Šta radi ovaj? Au. Au, ajde da se bar odbranimo ovdje. Evo, odbranit ću nas, ja. Aj, aj. Dobro, aj drž ga. Tu je, bravo. Vidi. Ne mogu. Ode oču ovaj naš. Ja ne znam gdje oču. Mjesto da se ode odbrani. Ne znam, nija budala. Vidio u... Ne možemo. Ne ima šta boraz. Ovaj naš. Ne znam nija šta radi, lik. Vidio ovo, ja sad iskoristim. Dobro. Polako. Ajde, imamo šansi. Nama je jedan dobar napad i mi smo riješiti. Ajde, jaoj, ode ova, dole. I ona će da nas uništi, vjerovatno. Ubio sam ja. Bravo. Joj, napeta. Moram ovu upit, ajde sad. Idemo sad gore, gledaj sad ovo, op! Sad. Jao, Buraz. A dobro, vi mi je 1%. Zasluženo smo izgubili. Ovo je kriv, Buraz. Bilo je napeta, ali de uzmi nekog sad drugog. Što će, imamo killova gotovo koji ti međet. Ma ništa, ovo smo i pobijedili. Treba me samo malo helta. Vidi ova, ubi me bot! E, ne može to tako. A ovo smo pobijedili, nismo ni krenuli. Ali vidiš, meni iskreno nije ovako interesantno, brat. Što? Pa šta ja znam, interesantnije mi je tipa da... A meni je interesantno da para dobijem, razumiješ? Pa dobro, jel, Buraz. Dobro, malo sam dealo ovo damage-a, srušio sam gore, ma super je ovo. Ovo je već GG. Ajmo. Bravo, da unište sve. Op, to je to, još malo, još 23% samo i gotovo. Ja ne znam da li da kupim šta, ali ne, čuvat ćemo za sljedeći video, nešto da kupimo. Tako još da tu je jedan lik, lov i to je to. Ma čiži. Pobjeda je tu, čestitajte svi dole u komentarima, hvala lijepo. 16%, dobro, nema veze. Još malo, evo ga 12%. Ja sam sve ih izubio sljedeći gore. Sljedeći napad i to je to. 8%, evo ga, bam, ma, i to je šta. To, idemo ljudi, moji pobjeda GG. Kao što vidite, i dobili smo sad opet para, ne vidi koliko para, sam kilova imao, ali ne vezi, 9 imao kilova, dobar, 100 maraka je opet tu ljudi moji, i novi star drop, bam, koji je rare, okej, okay, otvorit ćemo, još imamo par star dropića, ništa se ne skirajte, možda nešto i dobijemo, i čekaj MP, vidimo. Ja trenutno uključavam čaka, znaš, dobro. Sad ću ja da vidim da li ja mogu njeg možda zamijen za ovog novog. Opa Mitik! Idemo Mitik, stav drop, šta ovdje može da dođe, braćo moja, 3-4 sad, bam! To je to, bomba ljudi. Aj, nema veze, idemo znači da preuzmemo i ove ostale stvari, imamo znači još, kup ćemo mi ovaj, ništa se vi ne skirajte ljudima, kup ćemo mi Brawl Pass. E sad, imamo još jedan star drop, bam, rare, okej, imamo još jedan star drop. Opa, rare i posljednji star drop da vidimo šta će ovdje da bude, bam, super rare, okej, dobro, bilo je zanimljivo, mogu vam reći, dok je trebalo, tako je. U sljedećem videu, znači, kupit ćemo Brawl Pass, tako da dobit ćemo onda i ovih para, vjerovatno, i onda ne znam šta bi vam rekao, da vidimo da li ćemo slučajno dobiti para kad bi kupili ovaj Brawl Pass. Ne znam da li ovdje ima maraka, ne vidim nigdje, ali nema veze. Uglavnom, kupit ćemo najvjerojatnije ovdje nešto u The Krusty Krab Shopu. Sad šta, nisam siguran da dobijemo ovdje ove neke efekte i to će biti prejako. To je to, hvala vam na gledanju ovog brutalnog videa. Ako ste uživali, lajkujte, pretplatite se, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Do tad uživajte i veliki pozdrav. Ćao! Boj.